Milena, dobro večer. Eto, dobro večer. Arman, stan je teraz ovde, ali... Ne daj Bože. Ne daj Bože. Ali, zato sam ja rekla da je alarmantno bilo to kada si na svom profilu okačila da i uskoro izbacuješ novu pesmu. Da. Kao ništa nisam, preko noći smo snimili bukvalno spot. Iako smo ga kao nešto planirali, pa nešto nismo mogli da izvedemo nešto što smo zamislili. I na kraju smo preko noći odlučili da snimimo. Nema nikakve priče, ništa nije sad spektakularno, da ne širim priču kao wow, bit će to fenomenalno, ne. Spot je lep, malo smo se pozabavili, moj batica koji će i kasnije sa mnom nešto raditi, kad su stylinzi u pitanju, moj batica, ali ćemo smisliti njegovo umetničko ime kad je stilizovanje u pitanju. I malo smo se oprobali o tome, pa smo to nas dvoje zajedno uradili i kao eto, to je možda nešto što je zanimljivo u spotu, ali bit će, još što sam se prijatno sad iznenadila. Eto ga, dekima. I kolege, da, i kolege dolaze. Baš, zbog toga sam odlutala u trenutku, ali baš sam se prijatno iznenadila što je došao večeras. Inače se oduševim, tako i prijatno se iznenadim kad vidim kolege na svom nastavu. Dakle, ali pesma je fenomenalna. Spot je. Pesma je fenomenalna i sad ću ti kažem, nešto smo vagali kako će da se zove, verovali ili ne. I znamo otprilike, možda bit će 5.-6. ja mislim juna. Sve je gotovo, ali biramo datum. Da vidimo onako usputno. Jeli ti kao tvoje koleginice po astrološkim analizama ili... Pa nekako, nije samo to, nego nekako mi je lakše da ja, eto, tek tako, sad mi padne na pamet energetski, e sad hoću da 3-4-5 dana. Ja sam zamislila da to bude prva nedelja juna. Iako su mi rekli, pa znaš, izbacuju albume, ali ja se ne obaziram zaista na to. Ja mislim da je svako za sebe i da svako ima negde svoj neki prostor i koji treba da osjeti i iskoristi. Tako da nema veze što je more pesama, meni je izuzetno drago što je more pesama izdato sada, ja se nadam da će biti nešto ekstra kvalitetno da ja mogu da skinem za nastupe i da mi ne bude dosadno da više non stop te jedne te iste pesme pevam. Ali ljudi koji tebe vole i prate uvek i znaju gde si i negde jedva čekaju, ja sam čitala komentare sada kada si ti objavila ovo i stvarno su svi oduševljeni u tom smislu i stalno ti pišu da se u tom negde smislu malo više aktiviraš. Pa ja hoću da se aktiviram stvarno, ali nema pesama, bre. Nema pesama, zašto konstantno se povampiruju, da tako kažem, ove stare pesme. Pa iz razloga što nema dobrih novih pesama. Ima li jako malo, baš malo. Uglavnom ih ima za velike zvezde. Ja sam negde, tu plivam negde u sredini nekoj. Ali normalno, nisam ja su, ja sam baš potpuno nesujetan lik i razumem, svakog njegovo vreme čeka, ali nekako to najlepše parče kolača se daje najvećim zvezdama, ali nikad se ne zna. Mislim, može da bude pesma od nekog potpunog anonimusa, što bih ja volela. Ja volim da reklamiram, da uspem zajedno sa nekim ko tek treba da napravi te prve korake, kao što se to desilo sa Damirom Handanovićem. Njegov prvi najveći hit je 20. gazi. Aj moj. Tako da smo zajedno uplivali u te hitične vode i što mi je jako drago, ja mislim, ništa lepše od toga nego kad se sastaneš sa nekim, pronađete se energetski i zajedno napravite uspeh. Sad kada to pričaš, evo, podsjetilo me na to da sam pre možda 2-3 dana razgovarala sa Futom na tu temu i on mi je rekao da su ostale 2 ili 3 Marinine pesme i da ovoga puta neće da ih da velikim izvođačima i velikim zvezdama, već da čuva zaista za nekog posebnog kome će te pesme negde pomoći u karijeri, jer velikima više to ni ne treba u toj meri. U tom smislu, evo, negde koliko Marina kao takva i kao umetnik i tekstopisac, zaista koliko se osjeća njeno odsustvo i jesi li i sarađivala sa njom možda u periodu, naravno, dok je ona bila? Nisam imala priliku, nikada nisam ni otišla kod Marine. Zaista, eto, tako se pogodilo, možda u nekom trenutku
kada sam imala novca da kupim njenu pesmu, tada se je dogodila 20. Gazim. Ne znam, prosto se možda jednostavno nije to poklopilo i dobro, mislim, ja verujem da za sve postoji razlog u životu zašto se nešto desi ili zašto se nešto ne desi, ali Marina je bila... Marina je bila legenda i ostaće legenda i sve njene pesme, većina njenih pesama, ajde tako kažem, možda ne sve potpuno, ali većina njenih pesama će biti pesme koje će ostati za ceo život. Ali bukvalno za ceo život i koje će se slušati, ja mislim, i kasnije i uvek i za uvek. Jasno. Malo pre si pomenula i evo videli smo... Šta putno javi se ako ti budem interesantna. Tako, ja ću mu rado predložiti. Ali moram da te pitam sada za druge kolege. Evo izvini, molim te, ali moram da kažem. Znaš, onoga pitaju da li ti je žao što nisi ovu pesmu. Meni stvarno nikad nije žao. Ja se radujem tuđem uspehu, baš se radujem tuđem uspehu, bukvalno jednako kao i svom. Ali ja mislim da... Ja mislim da ona pesma koja je tebi suđena dođe do tebe. I kad je suđeno da napraviš neki veliki korak u karijeri, desit će se. Bitno je da samo radiš na tome i da se trudiš. Koliko je to u tvojoj moći, a onda taj trenutak da prepoznaš i da se uhvatiš za njega i da ga ne puštaš više nikad. Meni se desilo da sam pustila i negde i znam razlog zašto sam kažnjena i zbog toga sam jako strpljiva. Inače sam prirodno jako nestrpljiva, ali zbog toga što znam da treba da izdržim svoju kaznu, zbog toga sam strpljiva. Znaš kada se desilo, ali znaš zbog čega se desilo? Znam. Jel ti to opravdavajuće negde sada ili se... Pa ne, bitno da je bilo od srca, ali mislim, nekajem se opet bih isto uradila, ali zato sam i čekalica. Stara si ti čekalica. Da, stara sam, to se koliko god se kosilo to sa mojim temperamentom i karakterom, da, ipak i ja sam čekalica. Da, kada su ove stvari u pitanju, definitivno. Evo, malo pre smo pomenule, Deki Matić je večera stigao na tvoj nastup, a na čiji ti nastup rado odeš od kolega? Ali ne mora sada, evo, u godinama iza nas smo izgubili brojne velike pevače i neko koji nije više među nama, na čiji si nastup volala da odeš. Ja ne mogu oprostiti sebi što nisam, znaš šta, mislim, s obzirom na to da ja radim vikendom, isto tako kolege rade vikendom. Ali koncerte jako slabo volim, zato što imam užasan problem od gužve, ne volim da me stiskaju, da me guraju, da se češu o mene i tako dalje. Imam neku blagorečenu fobiju od toga. Kupili smo karte za Oliverov koncert u Splitu. Mislim da je bio Split u pitanju. Kupili smo karte i ja sam se toliko radovala tom koncertu. On je bio jedan veliki umetnik, ne ulazim u politiku apsolutno, niti me zanima, niti me interesuje, ali volim jako njegove pesme i tu ljubav u pesmama koju je on davao. Da li je to bilo ovako ili onako, ja sam to osjećala i volim jako njegove pesme. Kupili smo karte i on je tu turneju otkazao. Nažalost, malo posle toga je umro. I to ne mogu da oprostim sebi što nisam otišla na vreme na njegov koncert, da to koristim priliku u posljednje vreme da odem na čiji god koncert da mi je pao na pamet da odem na koncert. Da ne daj Bože nešto propustim. I zaista treba, ako u trenutku osjetite da treba da radite neke stvari, nemojte da ostavljate za sutra. Ne znate šta će sutra da bude i to je nešto što baš dosta učim u posljednje vreme, da ne ostavljate za sutra neke stvari, nego ako volite nekog, recite mu da ga volite. Ako želite da otputujete, negde otputujte. Nemojte da ga, moram ovo da uradim, pa ću onda. Ne. Samo živite. Kako nije. Ozbiljno me koštalo. I ja kad, znaš kako, kad sad pomislim da li bih nešto uradila, ja pomislim posebno sa nekim ili nekoga da pozovem ili nekome da se obratim. Ja samo pomislim šta bi bilo da već za trenutak tog nekog nema i naravno da postupim odmah. Ali zaista. Samo, eto, neke stvari nisu baš toliko i do vas. Onda morate da sačekate, ali ono što je do vas, uradite.
bit će vam žao. Da. Nisam znala da će ovaj razgovor da ode u ovom pravcu, ali hvala ti na iskrenosti, zaista i uvek jesi iskrena. Ali moram sad šaljivo da završim, naravno, pošto posle ove pesme, odnosno video koji je pre toga izazvao buru, jeste tvoja objava bivši dok misli da patim za njim isto ja. Ti u klubu provodiš. A, da. Ja sam neko ko... Ja mislim da si me baš ti pitala da li prvog momenta kad osetim na poštovanje sa muške strane, da li tada ostavljam. Mislim da si me ti to pitala. Ja sam ti jednostavno i kratko odgovorila, ja ostavljam samo kad prestanem da volim. I da li misliš da ima tu mesta patnje? Ja patim dok sam u vezi. Ali baš je bukvalno tako, ja jako patim. Ja sam neko ko voli pažnju, kome ne trebaju skupi pokloni i ostalo te gluposti, nego volim pažnju, volim muško pored sebe. I kad nije to baš tako, ja onda patim. I ja jasno to govorim, ja sam jako transparentna i iskrena u partnerskom odnosu, ali ni oni sami ne veruju koliko sam ja iskrena, pa tek onda kad odem valjda poveruju to, nemam pojma. I onda se dešava, jao, telefon, muzika, znači 500 stvari, bubice me napadaju, pa kao. Tako da ja ne patim kad izađem iz veze, uopšte. Ali bukvalno uopšte. I mogu istog trenutka da nađem sledećeg momka. I onda kako možeš, Milena, pa tako, lepo što je. Zaista, ja ne odustajem, dok volim, ne odustajem. Sve dok ovo licko volim, ne odustajem. Kad prestanem da volim, potpuno odustajem. I zaista gubim apsolutno interesovanje za to. Večeras je publika čula brojne savete i mislim da ovo treba svako od nas da uvrsti definitivno. Nekad ispadnem tako kao super pametna, pa kažem wow, kako sam mislila, nekad ispadnem takav kreten. A to je zato što samo kako ti ali želiš. Ali nije da... nego ne, zavisi da li sam raspoložena, to je jako strašno, to je baš onako nama dat vruć krompir, ali nekako kao, uvijek moraš da budeš koncentrisan, da kada ideš negde u javnost moraš da budeš kao iznad svega, ne umem bre. Ne umem dan danas, nekad dođem nervozna, nekad ovakva, onakva, pa onda to tako rogopatno izgleda i zvuči preko TV, ali dobro, ne vezi. Navikli su ljudi svašta od mene.